Dobrodošli u još jednu epizodu Makrat Booktube-a. Današnja tema o kojoj ću pričati bit će dve knjige jednog pisca. Taj pisac je Kristijan Novak i njegova dva romana Crna mati zemla i Ciganin ali najljepši. Kristijan Novak je hrvatski pisac koji je romanom Crna mati zemla postigao ogroman uspeh u Hrvatskoj. Knjiga je proglašena za jednu od najboljih hrvatskih knjiga u proteklih 50 godina i dobio čak i neku prestižnu hrvatsku književnu nagradu. Ako pratite ove videe da će neko duže vreme, sećate se da sam Ciganina čitala prošle godine i da se našla u top 10 mojih najboljih, odnosno najboljih knjiga koje sam pročitala u 2020. godini i da me potpuno oduševila. Nekoliko puta sam je pominjala u ovim videima i dugo sam želela da pročitam i Crnu mati zemlju i zamisao je zapravo da danas pokušam da se osvrnem na obe i da probam da vam objasnim zašto treba da pročitate. Odnosno i da objasnim kako su na mene delovale. E sad moram prvo da kažem da, iako su na mene delovale jako emotivno, ni jedna ni druga nisu bez nekih mana. Mislim da postoje objektivno stvari koje su mogle ovde bolje da se izvedu, ali to nisu neki veliki minusi u smislu da mi nisu pokvarili utisak o knjigama, niti su narušili kvalitet dela u bilo kom smislu, jer nisu toliko bitne stvari, već samo nešto što sam ja usput uvidela i kao možda zaključila da je možda moglo bolje. Hajde da vidimo kako su na mene delovale obe ove knjige. Što se tiče knjige Crna mati zemla, počela bih od nje zato što mi je utisak svežiji i prosto nju nisam spominjala u ovim videima ranije. Dakle, Ciganinom sam bila oduševljena i spominjala sam je bar tri puta u ovim videima, ali Crna mati zemla je meni čak i bolje. Iako, objektivno gledano, ima čak i nekih većih nedostataka, ako gledamo stilski i formalno u odnosu na Ciganina, čak ima par nekih onako ozbiljnijih rupa u radnji, ali nekako nije to delovalo na mene tako da sam poželjela knjigu da ostavim sa strane. E sad, prvo moram da kažem da je ovo jedna od najstrašnijih i najjezivijih knjiga, verovatno u stvari najpotresnija knjiga koju sam ja u svom životu pročitala. I stvarno ne preterujem. Prvo, na samom početku me kupila time što počinje jednim prologom u kom se objašnjava da se tad i tad u tom i tom hrvatskom selu u Međimurju desila su se 8 misterioznih samoubistava. Jedina nit koja njih povezuje jeste dečak sa inicijalima MD. To je bukvalno prolog i onda kreće radnja, kreće priča zapravo i tad vi imate utisak u tom trenutku da čitate neki ljubavni vikend roman, zato što imamo dvoje mladih koji se vole, ulaze u vezu, dečko se zove Matija Dolenčec, dakle MD, to je upravo onaj dečak iz prologa. Kristijan Novak vam polako, onako od samog starta, nekako vas uvlači u tu priču. Da, oni su u vezi, devojka ga ostavlja zato što u jednom trenutku shvata da on nju sve vreme laže. Ali on laže o stvarima koje su se desile u njegovom detinjstvu, ne u smislu da kao laže, da ima potrebu da slaže, nego on bukvalno izmišlja stvari koje se nisu desile. Priča kako je sa svojim drugovima išao tamo i tamo, kako je radio, ne znam ni ja šta, to ništa nije istina. I onda ona njega ostavlja jer ne zna uopšte ko je ta osoba s kojom je ona u vezi. Vi onda zapravo zaključujete da on ima jednu crnu rupu u sećanju i da se on uopšte ne seća svog celokupnog detinjstva i tada kreće pakao. Dovoljna je jedna reč, bukvalno, da njemu ono trigeruje gomilu nekih sećanja i uspomena na to detinjstvo koje je strašno traumatično. I vraća ga u prošlost gde on kreće da zapisuje svoje sećanja. I počinje u stvari sa sećanjem na sahranu svog oca. Dakle, Matiji je otac, saznamo da je on otac umro kad je Matija bio jako mali, mislim da je bukvalno bio u predškolskom nekom uzrastu. I vi tu imate jedno dete koje nije u stanju da pojmi smrt, da pojmi pojam smrti, da nije mu jasno šta je to, kako je sad njegov otac samo nestao i neće se više vratiti. Tako da Matija na različite načine nekako pokušava sebi da objasni šta se to u stvari desilo, ali najstrašnije od svega je što je on toliko mali i on misli da je on kriv za smrt svog oca, jer je u jednom trenutku ljutnje pomislio kako bi voleo da ga nema, kako bi on voleo da on nestane. I naravno, posle toga, mislim, otac umire i zamislite vi tu traumu za to dete koje misli i osjeća grižu savesti jer misli da je krivo za smrt rođenog oca.
Matija tada pokušava na sebi, kao što sam rekla, da na različite načine objasni kako je to moguće, tako da ispreda priče i te neke legende koje se pričaju u selu i koja ta neka stara predanja, on sve nekako povezuje sa tom smrću, tako da čak pokušava da traži svog oca u nekom drugom gradu, misli da ga je policija odvela jer je pričao protiv države i tako dalje, da ne dužim sada. Međutim, u tom trenutku Matija će pokušati da uradi nešto baš jako strašno pored toga što je traumatizovan gubitkom oca, on postaje traumatizovan i time što potpuno postaje izopšten u društvu. Znači, on postaje ono dete kom se druga deca u školi smeju, rugaju i bukvalno diskriminišu na sve moguće načine. Knjiga je inače podeljena u 5 celina, zajedno sa tim prologom i sa epilogom, i imate utisak kao da u sredini, u te 3 celine, nekako u svakoj od tih celina Matija je malo stariji i malo više sazreva. I kada krenu da se dešavaju ta samoubistva, to će se sve desiti, odnosno svi ti ljudi koji dižu ruku na sebe, će biti ljudi za koje Matija u jednom trenutku pomislio da bi želeo da umru. Jer su ga ili su mu se rugali njegovom drugaru. A da, kad smo već kod drugara, on će se u jednom trenutku sprijateljiti sa dečkom koji se zove Franjo Klanc. I to je dečak koji je ono strašno zanemaren, živi sa roditeljima alkoholičarima koji ga ono i tuku i katastrofa, a Franjo ima jedan neobičan talenat, a to je da jako dobro zna da izgovara reči unazad. Tako da će on i Matija malte nekao smisliti neki svoj zajednički jezik i pričati tako unazad jedan s drugim, i to je baš dirljivo. I svi ti neki trenuci sa Franjom, on će biti bukvalno jedini Matijin prijatelj. Njih dvojica su ona deca koja, znate ono kad ste bili mali, sigurno da ste poznavali te neki dečake ili devojčice koji su prosto bili izopšteni u društvu i kojima su se svi nekako rugali, pa čak i možda i vi sami, jer deca su okrutna. Deca su nekad stvarno užasna prema drugoj deci. Znamo svi to, svi smo bili u školi i sećamo se kako to izgleda. Elem, Franjo i Matija postaju najbolji drugari, ali kreću da se dešavaju neke užasne stvari, u smislu da ima tu i seksualnog nasilja nad decom, i neću da vam pričam ništa što se tog dela tiče, jer prosto spoilovala bih, ali dešava se nešto strašno tragično, a sve to praćeno događajima koji su prosto meni bili užasno stresni za čitanje. Prvo, Matija, kako bi objasnio sebi sve to što se oko njega dešava, izmišlja svoja dva imaginarna prijatelja koji izgledaju kao da su izašli iz najgore noćne more, i u početku njega ti imaginarni prijatelji, ta stvorenja koje je on izmislio, teraju da rade neke užasne stvari. A onda kasnije, preko njih, on saznaje neke stvari koje su se dešavale u selu, tim ljudima koji su počinili samoubistva, saznaje tako neke tajne. Tako da i tu Kristijan Novak, čini mi se, kao i u Ciganinu, ima jedan deo u Ciganinu koji je pomalo tako bajkovit i čak zalazi u neki ono... neki magijski možda realizam ili tako nešto, ali i ovdje ima tih nekih malo nadrealnih delova, u smislu da nije možda najbolje objašnjeno kako je moguće, kako, šta su ti imaginarni prijatelji, kako je on to iskonstruisao i tako. Prosto to je jedan od tih rupa u radnji koja ovdje postoji. Ali opet, sve je to nekako sekundarno u odnosu na taj osjećaj koji ova knjiga kod vas izaziva. Ja ne znam da li ste nekad, a sigurno ste, sigurno vam je poznata ona slika Brisak Munkova. Mene ova knjiga asocira bukvalno na tu sliku iz nekog razloga. Zato što prvo ima scena gdje vi doslovno čujete neke krike i čujete neke jezive zvukove i strašno. Tako da je vrlo nekako deskriptivno i vrlo, vrlo detaljno opisano sve to. Drugo, meni je najstrašnije i najtužnije od svega bilo to što u stvari ta pomisla da mi ne znamo šta se dešava u drugim ljudima, kakve oni bitke vode sami sa sobom. Prvo, ti ljudi, ako uzmemo da se dešavaju ta neka samoubistva u selu, to je osmor ljudi koji su digli ruku na sebe. Znači, u tom trenutku počinje rat u Hrvatskoj, dešavaju se strašne stvari, i to su sve ljudi za koje će se posle
meštani sela pitati, joj, pa čekaj, kako je moguće, on je baš bio super, svi su njega voljeli, ali poenta priče da mi nikad ne znamo šta se dešava u nečijoj glavi. Treće, meni su najpotresnije te priče koje govore o nekoj dečjoj teskobi, nekoj dečjoj muci. Matija i Franjo su ono tragični junaci, a pogotovo taj jadni Franjo, to je ima trenutaka gde sam bukvalno ono čitala i kad vidim stvari koje su se desile i način na koji on to opisao, ja sam ono uzvikivala naglas, joj ne, jel moguće ovo? Tako da ono, ova knjiga ima jako tragičan, mislim, tragična je, ali ona ne može drugačije, ne može ovdje da se izmisli nikakav srećan kraj, zato što su ovo detinjstva koja su unakažena, koja su upropaštena i koja, to su deca koja su odrastala u jako primitivnim sredinama gdje su roditelji prosto nisu marili za njih, oni njih vole, ali oni ne znaju kako da se postave prema toj deci. Mislim, on dete ne zna da se nosi sa smrću, njemu niko nije objasnio šta je to, to je baš strašno. A onda je dodatno traumatizovan time što mu se druga deca u školi rugaju i što ga zezaju na sve moguće načine, to je katastrofa. Jako mi je bilo strašno to kad pomislim na svu tu decu koja postoje i kad pomislim na te stvari koje možda doživljavaju u školi i nebitno u društvu, u porodici, postoje neke grozne stvari koje ostave stravičan trag. Eto kao, mi upoznajemo i na samom početku knjige Matiju kao odraslog čoveka koji ima crnu rupu u sećanju. Znači on nije zapravo uspio da prevaziđe sve to što se desilo. Za kraj bih se osvrnula na par nekih nedostataka koje ova knjiga ima, ali opet kažem, sekundarni su i nisu toliko strašni, zato što ono što je ovdje bitno jeste taj osjećaj koji knjiga kod vas izaziva i teme o kojima govori na kraju krajeva. Kao što sam rekla, ima par nekih rupa u radnji i ja bih voljela da je neke motive možda malo produbio i da se malo više njima bavio, kao eto ti likovi koje Matija konstruiše kako bi sebi objasnio stvari koje se oko njega dešavaju. Pa recimo, čak ima par nekih likova koji se pojavljaju u knjizi, ali kao nije mi baš najjasnije zbog čega su tu, jer nemaju nikakav background, ne znamo ništa o njima, ali kao samo se pojave, eto, na početku taj neki njegov prijatelj, nebitno, mislim, ali kažem, ima nekih delova kojima bih ja voljela da se možda više pozabavio. Druga stvar koju ne bih navela kao nedostatak, ali moram da vam napomenem, da ovdje ima mnogo tog međimurskog dijalekta. Za mene to nije nedostatak, za mene je to ono jedno bogatstvo jezika i smatram da je super, zato što upravo zbog tog dijalekta knjiga ima taj neki bajkovit prizvuk. Bajkovito jeziv, ne znam kako se drugačije to definišem, ali skoro svi dijalozi u knjizi su napisani na tom međimurskom dijalektu, pošto Međimurje je deo Hrvatske blizu slovenačke granice i ima vrlo specifičan govor koji je mešavina slovenačkog i hrvatskog, tako da, mislim, tako meni bar deluje, ali ono što je super je to što na kraju knjige postoji rečnik, na kraju ovog mog izdanja koje je književna radionica Rašić. Imate rečnik tako da možete da se konsultujete sa rečnikom ukoliko ne budete mogli da izvučete značenje iz konteksta. Ja sam uglavnom uspevala, ali naravno ne znam sve reči, mislim. Tako da, to je cool. Ali kažem, to nije nedostatak, samo kažem da se spremite na to ako budete. Naracija je inače normalna na hrvatskom, ali dijalozi su uglavnom na tom međimurskom, što je meni super ili prilično autentično zbog toga. Drugo, to je seoska sredina, vi ste upravo i zbog tog dijalekta svesni, malte ne možete da zamislite kako ti ljudi izgledaju, vi znate taj mentalitet, jasno vam je otprilike s kakvim ljudima ovdje imate posla. I naravno, najvažnija stvar, opet bih se vratila na taj osjećaj koji je kod mene knjiga izazvala. Moram da kažem da nakon što sam je završila, prošlo je par dana, ok, zaklopila sam knjigu, bilo mi je jako teško, ali kao dobro, nastavljam sa životom. Prošlo je par dana, ja nisam razmišljala o toj knjizi i samo sam se jedno jutro probudila, krenula na posao i puklo me je. Sjetila sam se jedne scene i samo je krenulo da mi se vraća sve i bukvalno osjetila sam kao da ne mogu da dišem. Tako da spremite se da je ovo jedna stvarno teška knjiga, spremite se da je jako potresna, nemojte očekivati nikakav srećan kraj. Ovdje čak na koricama piše kako ima i nekog humora, ali ja ovdje nisam uočila nikakav humor. Meni je delovalo kao da potpuno to odsustvo humora samo dodatno naglašava te strahote koje se dešavaju, jer mi ljudi, ono, i
mi nekad volimo tako sve da zamaglimo i ne volimo da vidimo stvari onakve kakve zaista jesu. A Kristijan Novak piše o stvarima onako kakve one jesu. Znači jako surovo i sirovo i ono totalno ogoljeno, da vas baš natera nekako, i to je dobro, mislim, ja smatram da je to jako pozitivna stvar, natera vas da se zapravo zamislite i nad stvarima koje ste i sami radili, da nad time da li ste nekad nekog nehotično povrijedili, nad nekim ljudima koje vi poznajete i tako dalje. U svakom slučaju, jedno bogatstvo od knjige. Druga knjiga je, dakle, Ciganin ali najljepši. I nakon što sam pokušala da vas nagovorim da Crnu mati zemlju uzmete u razmatranje, moram da vam kažem da je ova knjiga nekako možda i pristupačnija i lakša za svariti od Crne mati zemlje. Jeste isto tako potresna, ali meni je prosto bila nekako, nije mi bila toliko teška. Dok sam čitala Crnu mati zemlju, sve vrijeme sam bila zabezdignuta i imala sam tu neku knedlu u grlu i teskobu u stomaku, ali Ciganin je knjiga koja je tužna i izazvala mi je suze na oči, ali prosto se mi nekako lakše svarila. Ovdje imamo 4 narativna toka. Milena, žena koja je posle razvoda se vraća u rodno selo. Sandi, pripadnik romske zajednice iz tog kraja sa kojim Milena ulazi u vezu. Jedan Kurd, izbjeglica koji prelazi preko Hrvatske kako bi stigao do neke evropske zemlje, ako se ne varam, to je Francuska u knjizi. I jedan policajac koji tu nekako sve njih objedinjuje, da kažem, koji je povezan sa svima njima na neki način. I na samom početku, kao i u Crnoj mati zemlji, vama Novak daje naznaku kao da se nešto strašno desilo, znači neko ubistvo, ali onda kreće da priča priču iz početka. Tako da, ono, možda na početku budete imali utisak da je u pitanju neki thriller, ali nemojte to da mislite zato što bit će vam jasno vrlo brzo šta se desilo i to nije ništa tu nešto šokantno, niti, nemam pojma, nećete razmišljati o tome ko je ovdje ubica i ko je počinio zločin, jer to je zaista sekundarno u odnosu na sve ono što ova knjiga zapravo jeste. Najzanimljiviji je zapravo taj Sandijev deo. Sandi je jako interesantan lik, jako tragičan lik. On je pripadnik romske zajednice koji nekako pokušava da se otrgne od toga, od te zajednice u kojoj je rođen i odrastao, ali ne uspeva. Jednostavno, taj identitet koji mu je tu, odnosno stečen, usađen, je previše jak i on je svjestan toga, ali nekako, to su ljudi, najstrašnije od svega što on piše o tim ljudima koji su prosto svojim rođenjem nekako predodređeni da budu nesrećni. Eto, rođeni u siromaštvu i on nekako ne može iz toga da izađe. Ima delova koji su baš tužni i baš onako, čak to sam rekla i u prvom delu videa, čak na granici s nekim magijskim realizmom, jer su tako nekako bajkoviti, čudni, kao da imaju veze s nekim tim starim verovanjima. Baš su onako i potresni zbog toga. Poteže se i to pitanje izbjeglica, izbjegličke krize i tako dalje, zato što priča tog Kurda, možda vam sad to deluje nezanimljivo, ali zapravo je jako interesantno na koji način se Kristijan Novak bavi njegovom pričom. Znači, on se bavi njegovom pričom u smislu da bukvalno vam daje da vidite i otvara vam oči za to da vi nekad stvarno ne znate kako ti ljudi žive i ne znate šta ih je nateralo na to da pobegnu, jer to su strašne stvari. Tako da nekad, ono, meni je bilo strašno to što sam pomislila da kao čovječe, kako mi nekad generalizujemo svi te ove stvari, nismo svesni kako neki ljudi žive i iz čega moraju da pobegnu i koliko je taj egzistencijalni strah jak kada oni u tim nekim trenucima bukvalno moraju, ne znam, da ono, ubiju nekog da bi oni preživali. Ti se boriš za svoj život, tu strašne stvari se dešavaju u svijetu, a mi nemamo pojma. Tako da, Ciganin je najljepši, mislim da je negde svarljivije od Crne mati zemlje, ali opet je tragična i ovaj, naravno desi se to strašno, jako je tužno i zaplakaćete, ali nije ni moglo, mislim da bi bilo jako glupo da je sad završio knjigu na neki srećan način, da je zajednica u selu prihvatila vezu između Milene i Sandija i da su svi živjeli ono, srećno i dugovečno, kad to prosto nije tako u stvarnom životu. U stvarnom životu život je surov i ono, grozne stvari se dešavaju dobrim ljudima, to je prosto tako. Kao što sam rekla, i za Crnu mati zemlju važi i za Ciganina, on vas, Kristijan Novak vas zaista natera da pogledate stvari, da pogledate istini u oči, da zaista sagledate stvari onakve kakve one jesu. Ako ste čitali neku od ovih knjiga, pišite utiske u komentarima.
I takođe moram da vam kažem da trenutno na sajtu Makarta imate 20% popusta na ove dve knjige Kristijana Novaka. Ostavit ću vam link u opisu videa. Tako da se nadam se da vam je da ova recenzija bila zanimljiva i zaista bih voljela da neko od vas uzme da pročita bilo koju od ove dve knjige, jer sam sasvim sigurna da će ostaviti na vas jak, baš jak utisak. Subscribeujte se na naš kanal i zapratite Makart na društvenim mrežama.